dana se javljao veliki broj naših sugrađana po onome što su govorili, rekao bih da se radi o motorizovanim sugrađanima, tačnije od onima, o onima koji voze automobile i prolaze ovom našom glavnom džadom, glavnom ulicom. Njihove primedbe ću iskoristiti da utorak kada radim presing sa gradonačelnikom da mu prenesem. Kažu da glavna ulica je propala, odnosno da ima mnogo neravnina i da treba najpre srediti glavnu ulicu, evo ja pokazujem kako je, a posle ove sve ostale ulice u gradu. Sve je bitno, ali evo da vam pokažem. Ja imam neko auto koje ima, kako kažu majstori, nizak trap, tako da će dobro se osjetiti, primetiti kada udarim u neke neravnine. Evo, pogledajte to. Ovde kao ok. Ovde je asfalt dobar. Idemo. Ovako ćemo do kasarne. E sad, evo, gledajte ovde. Evo, gledajte ovo kako izgleda. Ovo je krpljeno nekada. Evo. I ovde isto krpljeno. Ova linija nije loša. E sad, ja se mnogo ne razumem u to, ali zašto je ovo ovako napravljeno? Ja ovo nigde nisam vidio da se pešački prelaz ovako podigne i onda op, nizak trap. Evo, čuli ste. Zašto nije ovako, recimo? Idemo dalje. I ovo je neka posebna nauka. I to nisam nigde vidio. Evo, to. Evo ga ovde. Škola, vidi se, obeležena škola. Centar grada, ali dobro. Idemo dalje. Evo ih ovde. Isto je ova neravnina kopana. Evo, pogledajte koliko tu ima krpa. Evo tu. Vozim sam, nemam saradnike, tako da nemojte se ljutiti. Evo i ovde krpe, pogledajte. Evo i ovde. Kad bi vozio brže malo, čuli biste kako lupa. Evo, evo, pogledajte ovde. Unuk me stalno kritikuje kako ne vozim pažljivo. Evo ovde kao malo bolje. Tu nisu kopali. Ovde su kopali. Ajmo malo brže, evo tu su kopali. Evo ovde. Evo ga taksista, pogledajte. Evo i ovde kopano. Čujete kako lupa polako. Evo i ovde. Glavna ulica. I ovo bi trebalo. Ima jedan direktor sa kojim se onako u principu slažemo mnogim stvarima. Kaže, šta bi mi radili da nam novinari ne pokažu? Ali naš zadatak je, gospodine direktore, da nam mi pokažemo. A da li vi to znate ili ne znate, to je vaš problem. Dakle, evo mi pokazujemo, a vi možete da se ljutite. Ima novinara koji vam samo aplaudiraju. Ali ima i novinara kojima ponešto smete. Evo, pogledajte. Glavna ulica. Pirot, grad koji cveta. Da, jedan je napisao, drugi ring je super, ali šta ćemo da radimo sa prvim ringom? Eto taj prvi ring, evo pogledajte ovo koliko je rupa.